Prijatelj emisije Dermin Aktiv Serum za lice bez bora. U večerašnjoj emisiji gledat ćete. Oba kandidata su spremna za svoj prvi brak. Imao sam loše izbore do sad, pa se prepuštam vašem stručnom timu da mi nađe pravu osobu. Pa ako od emisije očekujem da mi nađe u mladoženju koji je visok, zgodan, crn. Jedina prepreka može biti to što naša mlada ima dete iz jedne od svojih veza, ali i kum koji je već poznat našim gledaocima. Dobar dan. Pa otkud ti? A koji je njen bivši ljubavnik. Pa je da normalno da ga vediš za kuma ljubavnika? Pa dobro, sad se družimo. Venčanje će biti više nego zanimljivo. Ti si se skroz promankupirao. Od kad si me ti oženila? Dobrodošlicu i večeras će vam poželjeti Milica Kon. Dobrodošli u novu epizodu vaše omiljene emisije Brak na neviđeno. Ove nedelje spajamo dečka neobičnog imena Valentino i jednu slatku devojku. Pa da vidimo da li će se njih dvoje spojiti, a vezuje ih prošlost puna ljubomora. Upoznaćemo prvo devojku koja je iz okoline Beograda. Ja sam Ivana Todorović, dolazim iz Ripnja, imam 25 godina. Imala sam dve duže veze, jednu od 3 godine, drugu od 5. Iz te jedne veze imam dete. Trenutno ne radim ništa. Čuvam dete, trenutno sam nezaposlena. Od dečka nemam nikakva očekivanja što se tiče nekih stvari vezano za moje dete, jer ja nisam takva devojka da ću sad gledati da nađem nekog samo zbog toga. Kod muškarca mi se sviđa da bude visok i da je iskren. Od emisije očekujem da se dobro provedem, a za svat za mladoženju ćemo da vidimo. Naš večerašnji mladoženja dolazi iz srpske Atine. Ćao, ja sam Valentino, dolazim iz Renjina, 92. sam godište. Komercijalista, radim novosadsku kompaniju. Pa previše sam otvoren, to sad nekom odgovara, nekom ne. E sad, ja volim otvorene osobe da mi je sve ono konotacije, da znam s kim imam posla. Previše sam emocijan, to sad ne valja. E sad, nekome to odgovara, ali uglavnom me povuče ta sušta suprotnost. Kažu, suprotnost se privlače. Kada dođem, nežno me privuci. Hiperaktivan sam, to previše, to ne mogu da budem na jednom mestu. Ja volim da putujem, to uvek mi se dešavaju to tako, to neke stvari. To, na primjer, izađem u grad, ja sutra završim u Budvi, na primjer. Imao sam loše izbore do sad, pa se prepuštam vašem stručnom timu da mi nađe pravu osobu. Evo objašnjenja obe strane zašto su sami. Šta se desilo sa bivšim vezama? Taj dečko sa kojim sam bila, naša veza je krenula kad sam ja imala 19 godina, to jest 18. Ta veza je trajala 5 godina i iz te veze, posle godinu dana, ja sam saznala da sam trudna i dobili smo dete, dobili smo ćerkicu. Pa razišli smo se jednostavno jer ja nisam više mogla sa njegovim roditeljima. Pokušali smo da živimo zajedno, on neće, nije želeo. Želeo je da živi sa mamom i tatom, tako da njegova odluka. Naravno, nas dvoje smo u kontaktu, čujemo se. Zbog deteta funkcionišemo odlično, ali ovako nešto između nas da bude, ne. Pa bilo je to više stvari, to sitnice, znaš, kad na primjer smo u vezi, pa ona izbegava nešto, ti kaže da ne bi došlo do neke svađe, al tako. E sada to kod nas je bilo malo drugačije.
To kod nas je bilo što kažem, to nikad ništa ti ne kaže i onda to, ja ostim primetim, znači ono smeta mi na neki način, neću da kažem da budem prenaporan, ali kad se iskipi, onda moraš taj lonac da pomeriš da bi rekao što jeste. Volim da isto tako koliko daješ, toliko i da dobijaš. Ja dam nekad previše, pa onda se napravi greška u koracima. A nadam se da ovaj put će biti malo bolje. Ne malo bolje, mnogo bolje. Mladu smo pobili prvo po holivudski osmeh u stomatološku ordinaciju Cvijanović. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli smo u Plošku. Kako ste? Dobar dan, Ivana. Čula sam za vas. Čula sam da radite mnogo lepe zobe. Stvarno? Da. Ajde da vidimo šta možemo da učinimo za tebe. Može? Može. Ajde. Pa dobro, većinu zuba imaš. Mora bi da se očisti kamena, da se lepo iskiratiraju desni. Zagrizite. Dobro, lepi su vam zubi, samo moraju da se očiste lepo, da se očisti kamenac, iskiratiraju desni, da se izbela eventualno. Da bi imali takozvani Hollywood smile pomoću beljenja. Je li to vaš zaštitni znak Hollywood smile? Da. Samo pravimo lepe bele zube. Da, da, da. To samo ovde čujem. Ovi ostali vade zube, ovde samo bele, namešte da budeš lepa, tako da, na pravom si mestu. To ćemo naravno sve ostaviti za posle medenog meseca. Dakle. Oni za dva dana idu na put, tako da sad ništa. Kad bude imala malo više vremena. Vidiš, neće ništa da ti rade. Ne, ona se plašila da ćete da je vadite neke zube. A ja sam našla tamo račune, sve neka vađenja danas bila, pa sam je još malo uplašila. Želim ti lep provod na medenom mesecu, pa se vidimo posle medenog meseca. Prvo da se uda. Prvo da se uda. Nadam se da mi je Milica našla nekog pravog dobrog. Da. Jao, meni su dali otkaz na mesto birača spajanja mladenaca. Kad god sam spajala, to je bilo. Nisam ti ja ništa. Ništa, ajmo, idemo dalje. Vidimo se. Hvala vam puno. Nema na čemu. Hvala. Viđenja. Hvala, Ivana, prijatno. Hvala, ćao. Doviđenja. Prijatno. A onda redom nastavljamo našu turneju posetom salonu venčanica Dar, gde će Ivana izabrati prvu venčanicu u životu. E, sad ovde malo ćemo da pročaskamo. Dara. Otkud ti kod nas u emisiji? Pa, prijavila sam se, gledala sam emisije i prijavila sam se jednostavno možda nađem neku srodnu dušu. A zašto ne možeš u realnom životu da pronađeš muškarca? Pa mogu, ali ajde možda je ovako bolje. Na neviđene, možda uspe, da. Da ti mi izaberem. Da. Pa kakve muškarce ti biraš kad si se odlučila da dođeš kod nas? Šta im fali? Pa, čime nisi zadovoljna? Nisu iskreni. Su te varali? Pa većina da. I ti? Ne svi, ali većina da. Uhvatiš? Pa nekima poruke, nekima pozive, nekima slike. Si to prebačila na svoj telefon? Svašta ne, pokazat ću ti. E, dobro, to me zanima. Snimke? E, to ne. Ne. Kako ti to njih navataš? Uzmeš telefon pa otključaš pa kreneš... Pa, na primjer, dečko dok spava, ja uzmem telefon i uključam telefon radiš? I vidim. Pa zato što me zanima, na primjer, šta radi. Neće da mi kaže, ali na primjer, on je više vremena na telefonu nego što provede sa mnom. Poznam li možda igre igrice? Pa baš, never. Ugasi zvuk. Znači, on u stvari svojim ponašanjem kod tebe probudi neku sumnju. Pa da. A si ih nekad zatekla u akciji? Ne. A u kafiću da se ljube? Jesam jednog. Ti baš imaš iskustvo. Da se drže za ruke. Nisu se ljubili, ali su se držali za ruke. Pa dobro, to mi dođe isto. Spremila sam ti jedno iznenađenje. Dobro. S obzirom da ja uvek biram jednu venčanicu našim mladama i da to bude totalni promašaj, mislim tako ljudi kažu, ja ih podržavam. Pozvala sam jednu damu od stila da njoj prepustim tu moju treću venčanicu da ti ona izabere. Je li može? Dobro, može. A sad ću da te upoznam sa njom, ona je jedna divna moja drugarica. Ajde. I tu su
naše devojke. Ovo je Iva. Iva, drago mi je, drago mi je. Iva je danas moj pomoćnik, moja zamenica u biranju venčanica. Verovatno si čula da ja kad izaberem venčanicu da je to katastrofa. Da, čula sam da je to tako. Ne znam zašto. Pa ne znam, nekako ja... Pa čekaj, zar nisi ti talentovanija od mene kada govorimo o odabiru venčanice? Ne. Ti si se do sada ipak udala. Ali u haljini. Ali u haljini, ja? Da, i ja sam moju venčanicu bacila u đubre. Tako da sam ja antitalenat za venčanice. Sva sreća, imamo i Tijanu. Tako da... Ajde sad da ćemo nešto lepo izaberemo. Ajde, da vidimo tebe. Da vidimo kako će da bude Iva. Zašto mi se dopada? Ivana je vitka. Jest. Eto. Da. Vitka, lepa, fino, zgodna, neke mlada. Štiklice. Tako, idemo po štikle, a sad ti dobro. Vidi. Možda ovako nešto? Može. Šta mislite? Može. Može tako nešto? Može. Ta mi se čini kao lepa. Evo. Jo, baš je divna. Nekako je kao neka... Kao neka princeza i ovi ornamenti pa su znam, ali to nije sirena. Pa dobro, ova nije, ova je princeza. Čekaj polako. Prvo krećemo od princeze ja i onda postajemo sirene. Ali imaš pravo samo na jednu. Jednu bira i ona. Ili ćeš Šivi da prepustiš. Neka Iva, neka. Aha, pa čekaj, znači... Ali imaš poverenje, ali imaš poverenje. Imam pravo meni... samo na jednu. Čekaj. Ja tako sam ja smislila. A ona, vidiš, daje ti... Meni jedva daju jednu. Dobro. Pa očekujem jedno dobro poznanstvo. E, sada vidjet ćemo da ćete talasne dužine da se poklope, što kažem da ćemo naći tu žicu, jedna druga, ali ja to odmah ostavim. Mlada, jesi spremna? Jesam. Ajmo da vidimo. Eto, čekamo da vidimo. Ajde, Iva. Ma, meni je ovo fantastično. Stvarno je fantastično. Pa evo, fino, sve sam pogodila, tako, struk je tu, sve je na svom mestu, figura se vidi, dekolte se vidi, sve a sve nekako otmeno, nije ništa nepristojno, nije ništa previše napadno. Ne znam da li se vama dopada, sad nije važno lepe. Da li se meni dopada, važno da li se vama dopada. Lepe. E sad, samo napravite neki ovako, neku pirueticu, čisto da vidimo sa svih strana. Odlično. Koliko si Iva ti slatka. Znaš ti kako ja njih maltretiram? Ja, evo pogledaj nazad, molim te. Evo, da. Evo, meni je ovo stvarno divno, samo mašno. Jest, jest, lepo. Stvarno je divno. Baš sad ja ne znam da li je potrebno možda u nekom trenutku da stavite neki veo. Da li imate neki možda veo ili nešto onako, možda neka bundica, ne znam koliko je, nije baš toliko hladno na polju, ali nema veze, skuvajte se, skuvajte se ako to fino izgleda. Sva, nek ti se rastopi šminka, ali šeće u beloj bundi. Osmeh, bela bunda. Uska haljina i to je to. Dobro joj dobro stoji uska haljina od milion žena za mene je jedina. Tako kad pričaš čovjeku stvarno dođe da se uda. Ti kao promoter neke ljubavi i venčanica. Pa čekaj, možeš ti sad da uzmeš neku lepu venčanicu i da se pojaviš Marku na vratima. Ti... Nema veze što si nekad bila u haljini sada, u venčanici. Dođu moje deca s kečap. A, evo ga veo. Odlično. Divno. Pa da, tako da. Nešto. Ne, kako taj veo odmah zaokruži celu priču? Pa da. Još tu kada dođe šminka, frizura, to će onda tek da izgleda kako treba da izgleda. Meni je ovo stvarno ispravi divno. Ispravi se. Meni je ovo stvarno divno. Ali da probamo i drugu. Ajde, možemo. Da probamo. Mada ja već navijam za ovu, dobro. Ali ajde da vidimo i drugu. Ajde. Može. Ovo ti je baš lepo. Treba da bude otvorena, da nema laži. E, to mi je, što kažem, najbitnija stvar. Bolje, loša istina nego dobra laž, to mi je definitivno jedna stvar. Prelazim preko mnogo stvari, ali ako me ideš okolo, zaokolo, svako dolazimo na isto. Jel može broj 2? Može. Da vidimo ajde, broj 2, da vidimo. Jo, divno. Stvarno je divno. Molim vas, jedan obrt. Ja se sad sekiram za sebe. Divno je, stvarno. Pogledaj kako je lepa haljina. Da, kako je sad ovezima s tobom. Pa kako je, za mnogo si uspešno bre u ovom delu. Ne može to ovako. Ovo je stvarno divno. Da me najure. Da, pa evo, ja sam se oduševila. A pogledaj ovo, molite nazad. Izvinite, okrenite se samo. Pogledaj kako ova mašnica fino stoji, kako to pritegne onako lepo struk. Kako se to baš je... Znači, više vam se dopada ova princeza, sofisticirana princeza, tako da ćemo je nazvati, nego ona sirena. Da. U ovoj se bolje osjećate. Zašto? Da. Pa, ne znam, nekako mi je komotnije. Komotnije, da. Dobro, znači vi planirate izgleda stvarno da se onako izđuskate na toj svadbi, pošteno. Da. A ova a možda će i da pobegne. A možda i to. Možda i to.
No, u stvari, Halina ima više ljubav, a ja idem na neko beganje. Dobra cura, loša cura, nije bitno dok sam prva, ruke gore, svi u nebo, pičem brzo kao leba. Da mi ne treba drama, poslom osam dama, volim igra se iza dobaj se bez provokacije grama. E, došao je taj trenutak da u ime venčanica Dar, na Dar dobijete vašu venčanicu, onu koju ste odabrali. Evo, izvolite. Hvala. I znamo već da će vam to fantastično stajati, znamo da venčanica uvek donosi neku sreću, neku lepu, veliku sreću i da ćete se u njoj, slikajte se obavezno. Hoću. Evo, imate Instagram, stavljajte to na Instagram, kačite, to je pravi trenutak onako da se vidi kako žena blista, ali malo pre smo rekli da vi u svakom slučaju blistate. Imam još jedan poklončić za vas. Jel može? Može, dobro. Pošto sam ja napisala neke tri knjige, ja se izvinjam, evo. Kako to zvuči? Neke tri knjige tako prolazim. Pa da ne budem sad uobražena. Jako si skromna. Da ne budem uobražena, pisala sam tri knjige, ali ovu treću, Voleti u Beogradu, sam odlučila vama da poklonim kao, eto, za jedan lep početak vašeg budućeg života. Jel može? Hvala. Napisat ću posle i posvetu, sad još nisam napisala, za sad, evo, Voleti u Beogradu i Hvala. Dar, to Hvala. Su darovi od današnje emisije. Hvala. Za početak. Za početak. Idemo dalje. Ih ima još, je li tako? Ima ih još, ima. Dobro. Hvala ti puno. Ništa, hvala i vama. Lepo je bilo družiti se sa vama. Takođe. I puno sreće i uživanci u budućem životu. Hvala. Ajde. Ćao. Ćao. A sada malo da se Milica posveti mladoženji. Valentino, je li tako? Jeste, jeste. Ko je tebi dao to lepo ime? Pa sad to je bila svađa u kući, baba, otac, to bi dogovarali se to da li budem Dušan ili Valentino, da to je došao na takvu ideju. Dušan ili Valentino? A, da, nije baš neka sličnost, ovo italijansko, ovo naše. Niđe veze. Da, bukvalno to. Ali sviđa mi se Valentino, zvuči fenomenalno. Koliko si ti visok? Oko dva. Oko dva? Tako, nešto manje. Dobre, da li ovde ima odelo za košarkaše? Ajde izgleda. Pa jedino, sistematski prvo. Dobar dan. Ja vas čekam. Dobar Čujem dan, vas, ali ne vidim vas. Ja se baš sekiram, da li ćemo naći odelo za košarkaše? Da, hoćemo. Dva metra ima, preko dva metra. Pa dva, tačno. Dva. S obzirom koliko ima da. Boja. To je veći problem, to ćete mi pa pomoći. Da, obično su nam onako ruke problem, pošto su im kratke rukavi, ali moramo da nađemo. Naći ćemo nešto. Moramo. Ako ćemo skratimo ruke, nešto ćemo da nađemo. Hoće samo da skineš taj kaputić, samo malo da te, ovaj, Milica, ja... Ovako uvuče, pa... Malo vidimo. E. Da, ja ću da. Da malo, šta bih hteo? Da te pitam prvo za želje. Šta bih hteo? Pa prvo neka šta tamnije... Šta nosiš ti broj ovdje teško? Pa ima punjači. Ekstra punjači. Boja. Tamnije, to mislim da su bolje. Sa što vi mislite, ja uvek volim više mišljenja da dobijem. Neka plava. A, tamnija, neka ovako tamnija. Da nisu to skroz svetli. Da ne bude baš crna. Da ne bude baš to crno, to nešto tako je, kao taj između, taj neki između. Ovako nešto. A, to je lepo. Viš da bi išlo? Kako da ne, još uz tu košulju. Samo da mi ne pobegne mlada. Ne sekiraj se, samo ti veruj. Da voliš teget košulje. Ja mislim da ti ovo... Može, ajde to da probamo za početak, pa ćemo da vidimo. Da, za početak. Prvo to najbolje probamo, lako je posao. Da, imam velikih brojeva, smoking plavi, tako da ne lutamo mnogo, a? Lepo zvuči. Fin momak. Fin. Sve se slaže. Može se pravim sad. Sve se slaže, a i to je moguće. To je uvijek moguće. Vidi se to odmah. Ajde. Ajde da probamo. Pa ako od emisije očekujem da mi nađu u mladoženju koji je visok, zgodan, crn, da je duhovit, da je šarmantan, da je iskren. Aha, izlaziš samo kad se sprema, super. Bu, baš mi je dobro. Ajmo ovdje kod Irene. Ti se sviđa? Boga mi. Odlično izgleda. Boga mi, nisam očekivao da će... Ovo nisam nikad koristio, ovo s ovim. Aha, pa te malo guši. Malo me guši, ali devojka da me guši. Da ti je život, tako. Tako ti je to u braku, stalno neki obruč oko vrata. Ovako pulsira i dalje. Spolja lepo, a u stvari te guši. To je ta kombinacija. To moram da pokušam. Ali mogu da ti stavim malo leptir maš. Može bolje to nego krevata. Čučni kljekni spusti se, može da te dovati. Mogu. Nije problem. Sve svoje nervi. Ovako fin dečko, nije mi ništa teško. Jel tebi sad ovo prvi put u smokingu, odelu? Šta je ovo? Smoking. To baš smokingom jeste to, ali u odelu i radim uglavnom. Dobro. Tako sam navikao. Kako si ti do sada prolazio sa tvojim devojkama? Ti si visok, lep momak. Otkud ti kod nas? Kako sam prolazio? Da. Sada sa posljednjom ili onom prethodnom? Pa ajde i sa jednom i sa drugom. Šta je bio problem?
problem bio kad iskreno budem kad devojku vidim da laže, ali znaš, puštam je do neke granice dokle to ide i kad prestupi onda nije poenta. Šta su lagale? Šta su lagale? Šta da izvučem iz rukava? Šta su lagale u tome? Pa na primjer, tu su sitnice uvijek kvare, tako? Sitnice uvijek naprave neki, što kažem, problem u vezi, u ljubavi i tim ostalim stvarima. To su pa sitnica, na primjer, to lažu s kim, gde, kako, oni nisu inspektor, ne ispitujem. Ali kad sam video to, na primjer, izgovori za vrijeme, za viđanje, za to, kad si nekim 2-3 godine, mislim da tu nije poenta ni mjesto da se tako priča, tako? Jesu li one tebe varale? To je dobro pitanje. To će možda se pronađe, ako istina, ali... Znaš, ono kad intuicija... Pa ne, zašto bi lagale s kim se viđaju? Onda su te... Varale, pa mislim da je bilo toga da sam ja raskrstio. Uglavnom, znaš, devojka uglavnom raskine ili tako nešto je dešava, to kad muškarac raskine, onda je sigurno to nešto bilo slično toga. Nemaš sreću u ljubavi. Znači, svaka te je varala? Pa nije svaka. Jedna od ove dve jeste sad. Koja to nikad neću saznati. Imaš ti neki savjet za njega? Previše da se pokazuješ, možda polako, ono... Da. Polako se otkrivaj. Jeste. Pa mislim da je to dobra ideja. Ali dobro da ne bude ono previše da čekam. Pa da se zanesem. Sad to mera nekako, ja ne znam, to je individualno. Onda trebam da nađem vagu, da nađem zlatnu sredinu. Horoskop, šta? Vaga u horoskopu ili vagu ovako? Vagu u horoskopu. Aha. Ako mi se ne svidi mladoženja, bit ću fina. Neću biti napadna. Reći ću mu iskreno i otvoreno da ne postoji tu hemija između nas i da ne možemo da budemo u braku. Valentino, izvoli odelo, otaku će diktat i eto, želim ti jedan predbačni ugovor za svaki slučaj. Mali detektor laži, pa onda... Sve ostalo će lakano. Prezadovoljan sam izborom, nadam će biti tako i veće. Ja se nadam isto. Hvala vam na najviđenje. Mi smo savršeni par. Mlada će svoj par obuće pronaći u Adamolu, u radni par. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro vi. Dobrodošli. Mlada, Ivana. Voca, drago mi je. Ajde, Ivana. Spremamo mladu. Da je spremimo, da je obujemo, samo je još to ostalo. Da nađemo nešto lepo. Ja može... Čizma? Ma koga briga ko je ovdje ko? Šta ćeš sutra ne brinu? Jeli, si ti uvijek tako čutljiva ili imaš momente kad i pričaš? Pa, većinom sam čutljiva. A, to muškarci vole. Muškarci, i ti se onda danas udaješ. Definitivno, da. Definitivno. Imaš sve atribute. Slušava si, zgodna se i čuti. Koja su vam lepša? Kajsija? Da, Kajsija pa. Još ako znaš da kuvaš... Ja to znači da smo rešili? Da. Ko je? Vašu obuću. Kajsija. Kajsija. To je to. Poklon od nas, naravno. Hvala. Mi vam želimo sreću. Hvala. Hvala vam puno, vidimo se. Hvala vam. Prijetno. Nakon što smo izabrali i burme, Ivana odlazi da se spremi u našem salonu. Ivana i Valentino obavili su sve zadatke. Ostalo je još samo venčanje. Pa da vidimo da li ćemo ovoga puta biti uspješni. I na posljedku, mladence sprovodimo u Hotel Majdan, jedno po jedno, da se ne sretnu. A stiže i naša matičarka u nadi da će ovaj par da se venča večeras na neviđeno. Milica se presvukla u svom apartmanu, a onda krenula u obilazak mladenaca po njihovim sobama. Nema ni kalorije.
O, već si spreman. Pa na vreme bolje. Lepo. Uveni pa čekaj. O, kume. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ste dobro? Odlično. Lađite vi. Izvolite. Možeš da legneš. A gde je posluženje? Ništa niste pili, ništa niste poručili. Pa bili smo tamo dole, ali mislim da je to bolje posle. Jeste čuo za ovo? Šila. Šila. Ja sam video sam, ali... Video sam, ali nisam... Nešto vrlo zanimljivo, na biljnoj bazi lepo ulje. A, pa to je ono za četiri oka. Lepo izgleda, boga mi to. Misliš da bi bilo potrebno ovo? Šta? Misliš da bi bilo potrebno to i... Zašto da ne? Dobro. Možda večeras strema uradi svoje, pa malo da se dopinguješ. Pa da, probaj, to ti ne izaziva zavisnost, to ti je savršeno na biljnoj bazi. Nema kalorija, nema hemikalija, vegansko, vegetarijansko, razumeš onako, osveštano. Šta tebi danas najviše smeta s ovim današnjim devojkama? Šta bi ti njima zamerio? Ovako kao jedan dečko na mestu. Šta bi im zamerio? Da. Pa, to kao što sam pričao na početku, to da jednostavno kad vide tu fotografiju, one prvo gledaju koliko košta taj ram, pa sve ostalo, da li ima oblaka, cveće ili nešto što ima. Ne gledaju dubinu čoveka, ne gledaju ono što jednostavno treba. Ja kad vidim devojku, nebitno je ko šta, gde, kako, bitno mi je ona, kako se osjećam s njom kad legnemo, kad pažnje sitnice i to. E sad, ne znam. Znači, one, hoćeš da kažeš, su materijalisti. Pa ne mora da znači, ne volim da generalizujem. Mm-hmm. Ali izgleda da je loš, da li je loš pristup naš. Mislim da imaju tome nešto. Ja bih dodao, u stvari, to pređe samo ono kad daš do znanja da može da dobije, da ovo, da ono. Da. Onda jednostavno više i ne znači ništa drugo, nek samo to gleda korist kao neko. Samo keš. Samo keš. Mislim, dobro, možda sam ja malo grubo to sad. Ne, pa ja sam ti predložila, da, samo keš. Dobro, dobro, da. Ne moram da znači što kažem da mi uzdižemo sebe, daleko bilo. To, mm-hmm. Nego jednostavno, da li je to pogrešan izbor mesta, da su te osobe to, koje se tako postave prema nama, pa sad ima tu više stvari, a sad ipak ću ja da se budem skroman, pa onda ću da tako dođem do nečega što je vredno. Dobro. Ostavljam ti ovo za večeras, idem još nešto da završim. Uživajte. Može. Tamo ćemo nešto. Ajde. Kod mlade Milicu čeka iznenađenje. Dobar dan. Otkud ti? Šta otkud ja? Svalite. Ma šta izvolite, otkud ti? Šta, otkud ja? Ovo je tvoj kum? Da. Pa šta mi nisi rekla? Prevarantkinjo jedna. Kako je u braku? Evo, kad si me ti oženila, super. Jel ti je uživaš u životu? Pa uživam, pa sad evo došao da... Jel sam ti donala ja sreću? Jesi, jesi. Veliku sreću. A odakle se vas dvoje znate? Pa iz prošlog ljubavnog života. Molim? Iz prošlog ljubavnog života. Bili ste ljubavnici? Pa tajne. Tajni ljubavnici. A tajni ljubavnici? Pa tajni ljubavnici. I kako je bilo? Odlično. Pošto, jeste i dalje ljubavnici? Pa. A i sad nešto zadržimo. Dobro, i sad vam je lepo, je li tako? Družim se. Pa je normalno da ga veriš za kuma ljubavnika? Pa dobro, sad se družimo. Pa nije sad on rekao da imam mi sad. Pa ja sam najiskreniji prijatelj, ko bi bio. A gde ti je Miljana Zafirović? Pa jedno u kući sprema ručak. Jel ona zna da si ti sada sa ljubavnicom na venčanju? Pa ovo je treća ljubavnica. Treća? Pa, pa Miljana to zna? Ima Miljana. Miljana ti je žena? Da, to je regularna žena. Ima vanbračna žena sa kojom imam dete. I ljubavnica. A što vas dvoje niste zajedno? Što si ti dozvolio da ona dođe ovdje da suda? Što niste vas dvoje sad zajedno? Što nismo zajedno? Pa, da probam da je udomim danas. Možda nađe bolju sreću. Koje su njene mane? Pa ne sviđa mi se čime se ona bavi, to što prodaje mi seksi veš na Zelenom vencu, po ulicama tamo. A jo, ja čarape potpuno... tri za sto. Gdje na Zelenom vencu? Ja sam tamo stano, na onim kutijama. Pa kakve kutije, ono to crno, brate, ono su regularni na kutijama. Kako regularni? Pa regularni, šta? Kako? Pa jesi vidjela svaću robu izložena, ne, ona kad vidi nekog muškarca, dobro, ej, čao, imam seksi veš za tvoju dragu.
Aha, on je kao dilatka. Da, pa tad nije mogao da nađe nikog da je udomi, pa sad preko emisije, ajde probam. Ti pokad hvališ... On baš hvali. Nećeš se ti udati. Ako ti ili da ćutiš sad tamo pred mladoženjem ili se ona ne udaje. Ne, pa bolje da sazna od početka kako je nego. Čekaj, ja sad na kraju ne razumem, je li ona nudi poljupce tim muškarcima ili im prode seksi veš? Ne, prvo prode seksi veš, pa onda poljupce. Da laži. Ja moram bolje da se pripremam za ovu emisiju. Prvo ne znam ko su kumovi, šta mi kandidati rade. Sam zbunjena. Što se ti smeš, bre, sva sreća, imaš te uši. Idem nešto da... Pa ne valja ti, nije dobro. Evo me. Vidi kako ti vire rukavi. Ja mislim da kako si rekao, tako, skratit ću ruke. Skratit ću ruke, ne, nešto ćemo raditi na vreme. Da li ti više voliš starije ili mlađe? Starije ili mlađe? Sad je moderno, sad nešto momci svi... Malo nešto starije. Malo nešto iskreno. Ali to, pa dobro, sve su bile mlađe, tako da opet se vraćam nisam. Pa znači voliš mlađe? Može, ne mora baš da ima 18 godina, ali nadam se. Ne znam šta se odabrava. A šta oko... Kako bude 10 godina starija. Dobro, ajde sad zamisli da mi tebi dovedemo idealnu osobu, ali ona ima decu. Pa li ima decu? Nemoj ti mene da pitaš, ja ti samo onako hipotetički predstavljam potencijalnu situaciju. Pa voleo bi iskreno da pre nema decu, ali ako ima, onda ćemo morati duže da se upoznajem. Mislim da bi ipak da se odlučio to bez deca, definitivno. Misliš da je to velika prepreka? Meni jeste. Jeste, trenutno jeste, pošto nemam još 30 godina, ali posle ćemo vidjeti. Ipak bi ono da prva bude moja. Prva deca da budu tvoje, dobro. Da, ono dalje neću da razmišljam. Dobro, mnogi muškarci su prihvatili ženu sa decom. Nije to... Pa dobro, nisam razmišljao u tom smjeru. Sad zavisi, ako se mi poklopimo, što kažemo, kao Romeo i Julija, onda ćemo vidjeti, onda možda će razgovarati. Ali mislim da to mi nije turna prepreka, da je to za početak, ali vidjet ćemo. Nisam razmišljao o tome sad, upravo. Dobro. Idem ja po mladu, znate protokol emisije, gledate pravo. Kume, ti također ne smeš da viriš. Dobro, možeš malo. Vreme je da i mlada pristupi do sale. Kakav džentlmen. Dečko. Moj kum najbolji. Moj kum slash dečko slash ljubavnik. Da, u ovom momentu si kum. Da. Kad ste se posljednji put ljubili? Da. Nećemo da kažemo. Dobro, davno, kaži davno, ajde, davno. Davno. Juče. Prekiče. Možda i malo pre. O Bože. O Bože. Ti si se skroz promankupirao. Potkad si me ti oženila. Znači, ljudi, prijavite se, postat ćete vrhunski švaleri. Morat ćete se prijaviti. Ko kroz moje ruke prođe, to... To ide ko voda. Šta ćete vi, mladoženji, da kažete u kom ste srodstvu? Mladoži, pa rećemo, trenutno smo kumovi, a... I tu se zustavi. I pitat ćemo ga da li bi prihvatio ženu koja ima dete. Da. I kakav bi bio prema tom detetu? Nećeš da spominješ vaše ljubavne odnose? Nemoj, upropastit ćeš sve. Znaš kako, ne. Ako mi ona trepne, to znači da joj se svidi, onda to neću da spominjem. Neka bude tajni naš ljubavni život. A ako mi... Koluta očima, znači reću. Samo molim te da mi praviš neke ovde skandale. Ma ne, samo onda ću ga pitam, je doveo... Dobro, znam, sve se pripremio. Da li je doveo svatov? Gde su svatovi? A gde su bili tvoji svatovi? Pa, moji, valjda treba njegov, nisu biti... Ćuti, ti si se ženio, nisi poveo svatove. Ćuti. Dobro, mi smo slavili posle venčanja ovde. Dobro, znaš protokol, idem ja kod mladoženje, pa vi ulazite. Biće vrlo interesantno kada uskoro ovaj par se ugleda prvi put. Da li će ovakav kum odmoći ili pomoći? I da li će Ivanino dete ipak biti velika prepreka? Sve ćemo saznati kada mlada zakorači u salu. Vreme je da saznamo rezultate prvog susreta.
Zdravo, Ivana. Valentino. Ćao. Ćao. Nikola. Valentino. Nikola. Pa neko. Odakle si inače? Tu iz Beograda. Tu iz Beograda? Da. Ti? Koji si deo? Ripanje. Ripanje, pa dobro, malo. Malo dalje. Ja sam tu u centru, tako da... Sad trenutno. Dobro. Sad trenutno, sad družit ćemo. Koje si godište? 92. Ti mi deluješ nešto mlađa ili... 95. Peto, pa dobro, nisam mnogo mlađa. Pa dovoljno tu kad pogledaš nekog u oči da vidiš da li imate žara ili nema. Ali najviše mi se dopalo to što, to je normalno visina. Visina to je retko znano što kažemo, a i sad ove ostale stvari, to su samo prolaze na šlag na torbu. Šta radiš, uživaš, studiraš, radiš? Pa trenutno čuvam jednu malu devojčicu. Tvoju? Da. Da li bi ti prihvatio, na primjer, devojku sa devojkom? Odmah to pitanje. Pa... Pa sad zavisi. Kaže, ne treba da se zaroni u takvu priču odmah, to da vidimo kako, otkud znaš kako se ja ponašam, možda se neke sitnica ne dopadne meni. Mislim, ja ne sumnjam da bi se ne bi dopale sitnica, bi se najviše dopale, ali to treba čovjek malo bolje se upozna, to da bi to bilo u dobrom, jeste, dobrom putu, tako? Tako je. Pa, simpatičan je dečko, ali nisam baš nešto oduševljena. A zašto si ti prijavio za ovu emisiju? To zašto sam se prijavio? Da. Zašto sam imao jako loše izbore do sad. Loše iskustva i tako neke. Šta je tim devojkama to falilo? Šta je valilo? Da. Pa sad bi morao četiri forme da ti pišem šta je valilo, ako ćeš iskreno to. Pa dobro, kaži mi bar nešto. Ako oni imaju još više papire, moa... Kaži mi bar nešto. Šta je falilo? Pa ja iskreno sam samo do to da devojke nalaže. Da ne ide mi okolo, zaokolo. Znači, iskreno. Pa onda dođemo na isto, pa ja sad nađem tu nešto što ne trebam. Dobro, ja da prebacujem, znaš, od 18, 19, 22. Kažeš ovako, 50 puta se upečeš na nešto, onda ti je već... Nećeš se trudi što je ikon. Dobro. Kaži ti meni, Madožinja, da bi ti volio da tvoja buduća žena i to prode seksi, veš, i te zezavice, razumeš? Ja, baš to je njen konkretno. Njen budući posao, znači ona to radi. Prode seksi, veš, na zelenom vencu. Ovo bi zajedno ćemo raditi, naravno, kako ne. Ja ću da budem tu, makro ona raditi. Znači, udajem se. Mislim, nema tu šta da se priča. Udomit ću ti. Znači, udajem se. Vidjet ćeš, mislim, to je na medenom mjestu neke skrivene tetovaže. Ne znam da li to voliš, brate, ali ja to iskreno kažem. Imam tetovažu, brate, ali to je jedno možda vidiš... Dobro, ćuti sam. To ispod da nekada vidiš gdje kumbiš nešto koliko se zna, čoveče. Ne, pa ja sam rekla kumu sve. To bi da ja prvo provodim da li kum pričao o nekim s tim stvarima ili... Ja kad vidim njega, on je car, ali... Mnogo tu je, mnogo je napaca, što kažemo. Jesi li malo razmislio o... prihvatanju žene sa detetom? Pa, razmišljao sam kad si mi spomenula da li nešto to udica ili nije, ali to, pa okej, okay, ali kažem, stvarno kažem iskreno, bolje se upoznamo, pa onda ćemo vidjeti šta kako pude, u kom smjeru će ići. Malo sam se iskreno razočarala, prvo zato što je rekao da bi razmislio da li bi prihvatio ženu sa detetom. Ako voli tu ženu, naravno da će da prihvati i njeno dete. Mislim, meni je to bar logično. A to što ona prodaje taj seksi veš, vidim, to ti se jako dopalo. Da, vidiš, kroz, sam... kroz tvoju priču da. Ti stalno aludiraš na to kako tebi treba jedna fina, poštena, dobra žena, a onda kada ti dođe žena sa detetom, koja je domaćica, porodična žena, koja vodi računa o svom detetu, onda mora malo da razmislim. Onda čuješ seksi veš, potpuno se raspališ. Nije to te to tako važi, da ti jesi za te iz diskoteke koje su te do sad pronalazile. A ne, njega su tetovaže. Skrivene. Skrivene tetovaže. Tecnule sad. To nikom treba da kaže. To mu se dopada ili mu se ne dopada? Pa ne dopada se zato što zna kum te neke skrivene tetovaže. Pa dobro, ga možda je video na plaži. Pa sad si mi oblačio venčanicu. Da. I sučeno sam. Ti se sad sekiraš da su oni u nekom ljubavnom odnosu? Njih dvoje. Melice. Jel ti to pada na pamet? Nikad ne bi progovorila. Ja moram, ti si dosta pričao, ću ti. Nikad ne bi progovorila, to bi bilo... Pričao ti na svom venčanju, na tuđe venčanju. Majde. Znači... Čim toliko priča kumi. Da. Pa nije, nego ja pričam, hoću da je udobim, brat. Da bude sreće. Pa čuti ako ćeš da je udobim. Ali ćeš da je udobim. Ajde, ja ću čuti. Ajde da vas matičarka lepo ispita ko šta kaže, pa ćemo da vidimo šta će biti dalje. Dragi mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Valentina Đurina i Ivane Todorović.
Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jest da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne. Da li vi, kumovi, tvrdite da se pred nama nalaze Valentino Đurin i Ivana Todorović koji su podneli prijavu za zaključenje braka? Da. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Ali brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Budite ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Da li vi, Ivana, pristajete da stupite u brak sa Valentinom? Kome? A? Šta kažeš kome? Da, a? Da. Da li vi, Valentino, pristajete da stupite u brak sa Ivanom? Da. Bračni drugovi mogu se prilikom zaključenja braka sporazumeti da za zajedničko prezime uzmu prezime jednog ili drugog bračnog druga, ili da zadrže svaki svoje prezime, ili da jedan bračni drug uzme prezime drugog bračnog druga i tom prezimenu doda svoje prezime, ili da jedan bračni drug zadrži svoje prezime i tom prezimenu doda prezime drugog bračnog druga. Kako ste se vi sporazumeli o vašem prezimenu? Ja zadržavam svoje. Ja zadržavam svoje. U redu. Na osnovu vaših saglasnih izjava proglašavam da je brak među vama u smislu zakona zaključen. I neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Ja vam od srca čestitam. Hvala. Čestitam. Hvala. Čestitam. Čestitam. Milice, mogu ja da promenim mišljenje? Molim? Pa razmišljam da promenim mišljenje. Kako da promeniš mišljenje? Razmišljam da je prerano izgleda da ipak sačekam još malo, da se bolje upoznamo na... Ali pre minut si rekao da. Da. Šta se dogodilo u ovih 60 sekundi? Šta se dogodilo? Pa mislim da sam razmišljao, malo mi trebalo ipak vremena. Zaista bih voleo da... Ali potpisao si se. Pa dobro. Poništit ćemo. Ja ipak bih zaista iskreno to da probamo kao prijatelje da budemo... Mislim da je to ipak pametnija alternativa trenutno. Evo, gospođa matičarka neka kaže... Ukoliko ste oboje saglasni... Nadam se da se ne ljuti Ivana to. Ukoliko ste saglasni oboje, može da se poništi zaključenje braka. A zašto ne bi ostao u nekom probnom braku 30 dana pa onda? Misliš da mi ne možemo probno da budemo u dobrim odnosima i da vidimo kako... Ali šta si onda rekao da? Šta si potpisao? Treba je malo vremena, iskreno. Nisam mogao baš u tom trenutku da se odlučim. Zato je bilo ono ishitreno da. Dobro, i od me povuklo na njeno. A mi, kad trčimo, kažem, ne treba trčati za loptom, tako sam ja malo potrčao. Ne, ti si stvoren za te splavauruše. Nemoj još jednom da sam te čula da hoćeš neku finu, dobru devojku. Znači, samo splavaruše. Je li tako, kume? Nije to. Ne, vidi, kum! To je kad ne... Nisam ništa rekao. Ako to je ostavljam za kuma. Kum se samo smeje. Kum se samo smeje. Ne smije da bekne. Znači, kum samo ćuti. Ćuti. Kad ostane sam, pitaću ga ja. Je li se ovo nekad vama desilo? Ne baš tako brzo, ali uoko od 7 dana mogu da poništite. Pustit ćemo novi oglas. Ma kakav oglas, bre, nisu... Pustit ćemo novi oglas, valjda će neko da je udomi. Pa možda mu je to presmetalo malo, možda što je kum bio više otvoren, što je malo više čovjek pričao. Nikola, imaš trajnu zabranu dolazaka u emisiju kao kum i kao mladoženje.
Ne smiješ više budeš kum. Sljedeći put. Ja ne sam da ti kažem šta mi je mladoženja rekao sad. Šta je rekao? Nisam ja ništa rekao šta sam rekao. Šapnuo je kumi da na Medenom mesecu će drugarski da prave bebu. Nećemo ništa da pričamo sad. Da, ipak bi mi da ostavimo, što kažem, četiri oka da vidimo šta ćemo raditi. Ja sam rekao tu šali, a sad u šali svako ima istinu, ali nema. Ja sam mislila da su žene komplikovane, da se one premišljaju. Ti? Ti si upgrade verzija najveće žene. U sekundi si... Vi već to poništavate. Pa složili smo se oboje. Pa dobro. Dobro, eto, vi to poništite, ja ću da vam dam sponzore. Sad ne znam ni koji sponzor. Neću tebi da dam ništa. I onu šilu da mi vratiš. Dobio sam gore. Ne, to da mi... Kumu se slaži, kum je već ovo. Kum, dobro. Da daš kumu, za tebe nema poklona. Sve ću da podelim tvom kumu. Ko ima problema sa urinarnim traktom? Escherichia coli? Cistiklin za tebe, kume, pomaže u eliminaciji svih neželjenih bakterija iz urinarnog trakta. Odličan je za Escherichia coli, mogu da ga koriste i trudnice, dojilje i deca u svim apotekama. Za tebe takođe, jer si danas bio najbolji, zeleni zmaj, naš verni sponsor za eliminaciju suvišnih kilograma. I za našu lepu mladu Ivanu, izvoli, Dermin. Specijalni serum iz Švedske za 45 minuta pokazuje prve znake delovanja. Bićeš sveža, odmorna, mlada. Za tebe nema ništa. Onu šilu da daš kumu. U redu? A dobro. Šila X. Bićemo mnogo. Nećemo biti. Ti nisi ništa zaslužio. Razmišljam i na taj medeni mesec da ti ne pošalim. A dobro. Šta ti misliš? Kum višao. Kako se ti sada osjećaš kad je on promenio mišljenje? Pa, iskreno... Ne ljutiš se. Ne ljutim se, ali jesam malo razočarana. Mislim... I ti sad spominješ medeni mesec, pa neće te pogledati. Pa šta ona sad može o tebi da misli i ove sve devojke što... Mislim ipak da hoće. Šta hoće? Pa da me pogleda, nisam mislila ono što svi misli. Pogledaj. Pa nisam mislila ono... Da, će da ga pogleda ako neko siroče. Znači, misli će... Ja sam mislila si ti broj dečkog broja na mene, da ti znaš... Dobro, ajde. Čeka medeni mesec. Verim. Ajde. Ćao, vidimo se za par dana. Ćao. Od medenog meseca očekujem dobro druženje, pa ćemo videti za dalje. Posle tih par dana medenog meseca ćemo moći da razmotrimo neke odgovore na neka teža pitanja. A ima ih. S obzirom na to da je u toku vanredno stanje i da hoteli ne rade, Mladence nismo mogli da pošaljemo na medeni mesec. Ostavili smo im ipak dovoljno vremena da se dodatno više upoznaju sami. Pre nekoliko dana ih je Milica pozvala. I evo šta je saznala. Kakva je situacija na ljubavnom polju sa Valentinom? Mi se čujemo, svaki dan se čujemo stvarno. Čim smo ostali u kontaktima, znači interesantna devojka skroz je bilo, projektno čujemo sad tu povremeno, je sad. Mi smo čekali taj medeni mesec, s obzirom na situaciju. Funkcioniše to do nekle okej, ali imamo i momente gde se svađamo u katastrofu. Kakve svađe imate? Ne kapiramo s nekim stvarima baš. U kojim stvarima? Pa ne znam, primer, on voli da se devojka šminka kad izlazi, kad... Da bude se ekstra. Pa vidiš ti njega, on kao fino hoće kulturno, a u stvari hoće neku napucanu. Da. Kako silikoni, guzica, minić, šminka. Da, obavezno, on je rekao obavezno, devojka ne sme da izlazi u grad u farmerkama ili tako nešto, nego mora haljina i da bude doterana, sređena tipa. Vidi ti Valentina kakav je on. Pa šta ti da izlaziš u papučama, šta ne razumem, Batman ti je stvarni. Ne u papučama, dobro, a šta fali, izvini, da izađem u nekom kosulji ili farmerkama i nekim patikama ili tako nešto? A ko je to rekao? Nije, tebe
Evo ja tebe samo pitam. Meni je bitno da se devojka dobro ostaje u svojoj koži. Dobro. Ali da li bi volao duže nokte, dužu kosu, da je više našminkana i slično? Da. Valentino, šta ti voliš, na primjer, kada vi ostanete sami u spavaćoj sobi? Kako ona da se obuče, to je svuče? Ti voliš neke kostime, perike, roleplay? Da je francuska sobarica ili da je domina? Pazi, ako nije francuska sobarica, onda mi ne treba. Znači, voliš francuske sobarice. Voliš onim praškom da ti malo perijem... Dobro. Dobro, pa ne moramo baš toliko daleko, ali pa svaka devojka treba da je dama na ulici, a nešto drugo u sobi, je li tako? To jednom kad ste se videli, da li ste se ljubili? Nismo. Malo lažeš. Nismo, tad je baš nastala korona i onda smo se govorili, to ipak nećemo da se igramo sa ozbiljnom igrom. Dobro. Ali ja se nadam da će uskoro i to proći, tako da... Tako da ćete i to ostvariti. Nemoćemo prvo javiti sve, nemoj da biraš, nemoćemo prvo javiti. Možete da se uključite i u lajvu, da vidim šta radite. Baš mi je drago da sve teče po planu, želim vam puno sreće u ljubavi i kad prođe ova korona da se svi zajedno vidimo. Ajde. Joj, od sad radi Medeni mesec samo preko Skype-a. Ovo je bilo fantastično. Čak su se malo i posvađali. Pa dobro, nadam se da će opstati. Meni se čine kao dobar par. Ovo su u suštini samo sitnice. Nadam se da ste i večeras uživali sa nama i vidimo se uskoro. Prijavite se putem Facebooka na stranici Brak na neviđeno. Pisanjem poruke u inbox ili nam napišite SMS sa svojim opisom na dole ispisan broj telefona. Prijatelj emisije, Dermin Active Serum za lice bez bora.